Pozdrav ljudi, dobrošli na novi live stream, bro. Pozdrav svima, braćo, moja, draga. Like the live stream. I onda idemo rokat Fall Guys, idemo po prvu krunu. Znači, odigrao sam 4 meča, 2 puta sam bio u finalu. I nikako kruna je. Još sam dotaknuo krunu i bacilo me dole. Ne sam htio razbit. Uglavnom, Rok pozdrav, Fran pozdrav, Prok pozdrav, di si Prok? Simenić pozdrav, Mrleo pozdrav, Valking pozdrav, ljudi dobrošli na live stream. 5 lajkova imamo za sad, to mi se sviđa isto, veoma mi se sviđa i to. Ma čekaj, zašto sad ne napravim, ovako ćemo napraviti. Moraš shift, a ne seri. Aaaa, u tom... Aha. U tom zecu leži grm, da. Zor, da, pa dobra igrica. Ozmjena ti kažem, ne, vi koji mislite da nije dobra igrica, trebate je probat, trebate je dat priliku. Ozmjena vam kažem, igrica je bomba. Vjerujte mi. Vjerujte mi. Isplati se, ozbiljno, oni koji nisu probali, probajte. Igrica je bolesna, vjerujte mi. Riksi, pozdrav, di si Riksi? Fortunt, pa da. A ne, iskreno, trebalo je nešto da se pomakne taj, da se pomakne iz Fortnite. I vjerujte mi, igrica je, sad ćete vidjeti, mislim, igrica je duplo bolja nego pola ostalih. Samo da ja ugasim tu muziku. Samo trebate dati priliku, vjerujte mi. Vjerujte mi. Samo trebate dati priliku toj igrici i stvarno isplati se. Možda je 20 eura malo puno, stvarno je. Ali zajebancija je na nivou, vjerujte mi. Ajoj, vrata, to još nisam igrao. Kad sam zgubio finala, a nisam znao da treba držati shift na kruni, ej. I ja još onako skočim, pak, i padnem i ovo, odbije me kruna. A moga, znači to mi je bio drugi game, ja mislim, da. I onda sam drugi put bio... Di sam, koja mi je bila druga ona? Ne znam ja više koja je bila. Braćo, dajte mi pro za malo mjesta, please. Vi di su me bacili, kreteni. Ode, ja vidimo se. Dobar. Ma ne, ja sam doktor. Otvori vrata, to. Au, shit. E, tu će me, ova vrata će me poklopit, mogu se klaviti. Znao sam, joj, bože, ne! To je to. Sam se kvalificirao. Tako je, zadnji. Vrata su zadnje bez brige, ja znam samo ova zadnja kad te opale, gotovo. Gdje sam bio? U finalu... U finalu, ja mislim da sam pao... Onaj, kako se zove... Di se ruše ispod, imaš one krve pa pada dole. To sam bio u finalu isto. I tu me je, znači zadnji, dva smo ostali. I ja sam bio negdje na nekoj trećoj na vrhu i samo propadne na drugu, prvu i odaja. Tono, di si Tono, pozdrav. Ali... Ajoj, e to isto nisam igrao još. Večer, di si Lovro, pozdrav. A fora, fora igrica. A čekaj, se može... Cross platform igrat. Kako je?
Ma ide, ide. I htio sam nikro sta vrata, dobre. I to je easy, da ti koji znaš. Vidi. Vidi koji majmuni, kako se guraju. Ne! Dobre. Ne seri, ono je pogodio već 50 vrata. Vidi, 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 vidi što su mi napravile, kreteni. Pa daj, skoči, vidi ovo. A daj ne seri, a daj ne seri, ej. Ali dolazi brzo, ej, top. Ne može se crossplay. Kako se kreteni guraju, ej. Treba ih nabit. To mi je, mislim, prvi put da sam ispao tu na ovoj drugoj. Ili... Da, drugi put. Uvijek prođem taj početak, uvijek. Te prve dvije početne faze, uvijek to prođem. Ali ne. Joj, Bože. Već vidim kako ću se počet nervirat. 100%. Već vidim, već vidim. Moram si senzitiviti se na mjesto, to si nisam na mjesto. Dobre. A daj ne seri. Vidi ga je držao, ej. Znao sam, o mamuti, nabijen na kolac. Diži se, kretenu. Gle, neću se ni tu kvalificirat, pa ja ću se ranit. Ustani, ustani, molim te. Ajde, nosi se, ej, nosi se, molim te. Vidi ovo, sad kada streama ne mogu napravit niš. Mrš. A prije, znači prve tri runde koje sam odigrao. Joj, Bože, kako ću se ja ranit. Čekaj, sensitivity. Možeš se manje, to ćemo staviti na 20. Ne. Cancel, I'm back. Andre, chill. Ma ja, ni problem. Fora, fora, zarazna igrica. Prije odigran jedan game, ajde, još jedan, još jedan, još jedan, još jedan. Samo trebaš imati ekipu za to. Basi je kupio meni njemu. Daću mu pare kad ga vidim. Znači to bi mu trebali igrat možda sutra, sutra isto će biti live. Možda malo ranije oko 7 ili tako nešto, 8. I šta je još? Opet ovo sranje. Možda će ovaj Karlo kupit Crazy. Tako će nas biti. Noel, Noel, pozdrav, di si? Oh, my God.
fitej. E koji glupani. Če se prehladi, ja malo da. Ne, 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 bože. I to patej. Oh. Može, može. Ali on djeca, ni, vjeruj mi batica. Znači, djetinjasta je, igraje cijeli Balkan. Ali doslovno, svi youtuberi, svi igraju. Djetinjasta je grafika i sve to, ali je fora. Ali fora, vjeruj mi. Any icon pack. A jebala te FIFA gost. Ma brut, ajoj. E to, dobro, sorry, to nije toliko. Ti ješi ono ove gore. Ali fora igrica. Treba je samo dati šansu. I to je to. Vidi šta su mi napravili. Majmuni. Vidi ovo. Ma vidi majmune, nemojte se gurat kreteni. Dobre. 27 qualified. Valjda ih nije puno gore. Nije, dobre. Oh, fuck! Dobre. Christian Pavlić Kodra. Nenad Baričević, di si Nenad? Nemoj, molim te, nemoj. Dobre. Kvalifikacija, idemo. Ti imaš koronu, ne, samo sam prehladen. Nemam temperaturu niš. Ali gost, svaki put kada dođeš tu je... A imam peku FIFA, idem FIFA, rokam FIFA, igram FIFA. Pa nego šta ću ti reći? Nenad, pozdrav, di si Nenad? Ne, probao sam na kontroleru, teže mi je. Igrao sam kod brata, ali mi je bilo teže. Koliko ih je? 13 je, 14. Vidi mene gore, haha. Lagan san. Ljudi lagati live stream, ko nije. Ima bolje film nego Fall Guys, vjerujem mi nije. Ovo je toliko chill igrice da je to nešto nevjerovatno. To evo ga, ma ide, ma lagano prvi gol. Ma mora bit. E dobi, kreteni nisu pogurali. Bio bi 100%.
Nabije, nabije. Gdje je druga? Dajte tati, dajte tati, molim vas, dajte tati. Trani gol, kretenu. Bravo, doktore. Evo ti gols. Dobre, dobre. Je vrah, ne, dobro. Izbite van, braćo, molim vas, izbite van. Ovaj nogomet mrzim. Baba Roga, di si baba? Pozdrav, evo ti sranja, već gubimo. Nabije van, molim te, nabije van. Di si baba, pozdrav, si dobro. Mora bit, au. Evo ga, ide, ide, ide. Ide, crnog vraga ide. Ne ide. Udri je, udri je. Namolej, uff, namolej. Ide, ide, ova druga mora ići. Ma to, 2-0. Brzo po drugu, brzo po drugu. Dobar, dobar, ti si baba. 2-2. Evo ti sranja. Ne, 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 skakat. Ma ovaj nogomet ja mrzim, ej. Ove timske igre ja to mrzim. Nikako ne volim, nikako. A, nosi je van, nosi je van. Vidi ovo. Ne, nemojte me zajebavati. Evo ti sranje. Vidi, vidi, pa ja se gubim tu više nego... Pa, udari je, bože. Ja poineš, ajde. Tri, mi gubimo. Evo ti četiri. Pa ja se gubim tu. Vidi, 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 vidi ovo. Ma daj marš. Udrije, udrije. Ajde marš. I uvijek tu ispadnem. Uff, sad bi nešto polomio. I nogomet i sve. Ujoj bože. Pa je, više nego FIFA, to je ja, to je iskreno. Ja isto volim FIFA, ali razlika je dan i noć. Mislim chill, ne mislim ja chill da nema ove frustracije i to, nego kako bi rekao, pa ne znam nijako bi rekao, može poz, ne može Lanco, ne može, nema poza za tebe, nikako, nema poza, ne, ne. A šta je to, aha. Lajkite ljudi live stream ko nije. Dignut je mi se rampa do uvijek, taman. Haha, ma ja sam doktor, ej. Ma ja doktorski, gled, gled, gled. Ma da, ej, chillana, ej. Ovo, ovo mi se mora spustit. Ma lagani, ej, drugi, drugi. Laganica, laganica. Da, baš ložim iz raspoloženja. Ma nisam, nego me grlo, me boli već tri dana. Šmrče, nos me, joj. Po pizidu. Plaki. Plaki, plaki. Samo, za ovo ti treba onako, ajmo reći... Treba ti neka dobra ekipa, onako za zajebanciju. To će bit basi, još ako vidim s ovim drugim, to će bit laganjeze.
E sad ova vrata. Nabijen. Vidi šta mi rade i... Pa mahni! Taj mu meda sad kroz sa vrata. E, tu će se poubijat. Vidi ovo šta si rade i... Isuse, Bože dragi! Trči, dobro, dobro je. Qualified. Lagano. Sad idemo do finala. Samo da me opet one lopte i one... Pa ću nešto polomit. Jo, sad će biti timske igre. Neka jaja bi mi ja tu rekao da će sad biti 100%. Mogu se kladit da će sad biti jaja. Over the limit, pozdrav, di si legendo? Znao sam, jo, jajca. Samo me stavio ne, i ja sam plavi. Jel' jesam? Patrik, di si Patrik, znao sam, jo. Jo, ne. Ne, ja te mogu držim, mrš. E, majmune glupi, pa nemoj me sad držat. A vidimo se, ej. Pa nemoj me ti držat, kretenu. Drži ga, ne daj mu. Vidi šta si radi. To. Grab mi, ja, vidi. Zlatno jojce. To, utjeraju naše, tako je doktore, i jao, mi gubimo. Ne gubimo, ja sam plavi, mi vodimo, mi imamo najviše. Pa preskoči preko milu majku. Vidi šta radim. Ma nemoj me zajebavat. To, ja ću! Ovo ću, da. Jer mi to gubimo, je tako. Ha, mama moja draga. A pusti me! Pa mi ćemo izgubiti, ej. Pa držite ih tu, ne dajte im da dišu, miluin majku. Sad moramo ići od crvene po crvene. A ja, pa oni si brane, a neko mi, kreteni. Di mi je rozno jajce, mislim zlatno. Daj, nosi se vano tu. Ajde, bazica. Drži mu jaja. Ja nosim, oni ne čuvaju. Ma nisam ni ja nosio, daj. A niš, ajmo dalje. Al moram... Quit, nemam sreće kad streama, nema niš. Zekor, GG, di si legendu, pozdrav. Pozdrav svima ljudi, like stream. Ko je novi, mislim, subscribe-ajte se, like stream i share-ajte, nu, da nas bude. Ajmo je batica, ti si iznevjeritelj.
Lol, nove riječi. Ja, ove panelke, joj, bož. Ova panelka isto mrzi, ne. Još ovako kad me stavi u predzadnji red, pa onda sam lud. I panelke. Drži se doktore, bravo. Opet ću pas. Nemaš pojma, gdje si Neven? Ne, op. Dobar. Ora išao, uuu, dobro. Ne pas, samo ne pas, bože. Daj, spusti mi ovu ljubičastu. Pa ne još, dečki, ne još. E, neka si pas, ne. Pas ću. Ne, bože, ne. Jo, mrzim ove panelke. Ove panelke... I zna duše ih mrzim. Već peti put pada na ten. E sad, ako ovo pređem iz prve, imam šanse za prej dalje. Ali ja ću po mogućnosti pas, kao uvijek. Logično. Vidi ova govna. To, momci. Pa je moguće da ću se kvalificirati, ej. Ma to! Malo doma desam. Malo jutre. Desi, Belin. Ja sam doktor, ja obožavam te panelke, obožavam ih, prosto ih obožavam. Ajmo. Bang. Dobre. Ove skinovi mi se sviđaju, ove dio, ova patka mi je dobra. I ovaj tu. To je sve DLC-a, mislim. Mislim da je 5 eura DLC. To je, ma neću uzima, daj. Ma ti se gubiš, ma. Prežiš ćegica, znam. A to ti je živi piš, još ako imaš ekipu, aj joj. Samo danas sam igrao, ću igrat sam, cijeli stream, ja mislim. Osim ako mi se neko pridruži, ako neko ima. I sutra bi možda trebao zbasije ni s onim Carlton, neki kređen. Joj, repovi, uuu, bože. Koliko je tigre? 20 eura. Ajmo, braćo, letite po repiki. Vidimo se. Odo ja. Haha, ne, ovo. Iman ja rep, iman. Au, shit. Vrate, bit cepi, ajde vidimo se. Ma, malo je skupa, je istina, malo je skupa, ali gledam. Isplati se, iskreno. Al malo je skupa, definitivno, to je. Ma nećeš, ovu kreteni. Jedan tega.
I opet ću izgubiti u timskoj igri, Maja. Jer zaš ne? Pa, dođi tu, majmune, ona jedan. Pa ne vidi, ne vidi, nej. Je to naš ili je to njihov? Zeleni, ovu, to je naš. 6-6-3-1, da, mislim da prolazimo. Daj ga, daj ga! Za jaja! Pa vidim, kreten. To, to, to. Ne, bože, zgubit ćemo! Pa priku, hvati sam ga, ej! Top jed, može! Malo je preskupa. Dobro, daj ću. Ma ja, ali pre sike igrice. Bolna je, bolna je igrica. Bo-le-s-n-a. Joj. Dobro, ajde to. Kada je Puki? Nemam pojma, bije u... U Roču je bio, ali ne znam ti sad. Not got... Got si, di si, jel kasniš? Ma ne kasniš, brate, ne kasniš. Znači šta imamo, naranču i lubenicu, dobro je. Lubenica, naranča. Naranča. Ne, bože! Dobre. Srce visera. Znači imamo jabuku. Jabuka. Aj, oj. Ne dire me. Ne dire me. Dobre. Nisam. Kaj, mislim, igricu imam sat vremena. Pasću. Ne znam di je miš. Di je jabuka? To je to. Bio sam u finalu... Dva ili tri puta, ne, tri puta sam bio u finalu. Ili dva puta. Dva puta sam bio u finalu, jedno sam... sam bio na onom gdje padaš kao dole na onim... Kao krugevima, šta je već ono. Ne znam kako se točno zove. A jednom sam na kruni bio i nisam pritisnuo shift i na kruni sam pao dole. I ovo je opet timska igra. I to padan opet. Uvijek na tim timskim igrama, ne znam, ne mogu. Danas popodne sam igrao kod brata tamo na plejci, ovo tu, i bez problema. A tu sad kad je na kompu, oj bolidi, ej, bolidi živi. Ajmo majstori, guraj. To, gledaj, mi imamo najviše za sad. E, tu ćemo sad stat, mogu se kladiti. Desno, desno, desno. Desno, ne, levo, vrrižam. Desno, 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 guraj, guraj, guraj. 50% imamo, guraj, guraj, i jao, jao bože, jao bože. Guraj. Ne. Guraj, guraj, naši. Jao, krvavić je porinut.
Nećete, nećete, glupani, nećete. Nećeš. Jao, ode ona, ode ona. Gurajte, naši. Evo ti sranja, crveni. Odneli. Dobre, dobre, dobre. E, sad idemo u finale. Znači, sad moram do finala. Sad će biti opet ovo gdje se pada dole stopa, ili ova nova. Ajde, ajde, molim te, molim te. Samo nemoj da krunu, previše nas je za krunu. Uff, heksagon. Tu sam prije bio drugi. Aj, molim te, Bože. Sad treba full koncentracija. Uff, a dosta nas je za heksagon, ej, 15. Aj, sad. Bogdaj, gdje si šverko? Jo, vidi di se ne. Jao. Auf. Au, fuck. Ne, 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 Bože, ne. Ne, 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 Bože, ne, molim te, ne. Ne, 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 ma, Bože. To ima jednu krunicu. Level 5. Ajmo dalje. Uff. Htjela u zid. A mislim, klasika. Ma ne, ne, mislim. Meni to nije rage igra, ne znam. Mislim, nije onako da ću malo popizit, ali da ću sad razbijat, ne, ma ja. Ja mislim da ja nikad niš ono da sad. Pardon, da sad razbijem. Bak suz, zašto? Novaki nogomet. Ako nas neko zove, da, ako ne. Nije još niko niš napisao, ne znam. Desi, di si Pineapple? Dobar. Idemo odmah desno jer tu ću se polomit. Dobar. Opet lagani prolaz, dobro. A,
Ma čekaj, kako? A ti možda nemaš dobar router? Pineapple, mislim da te se sjećam, da. Da, Pineapple, da, znam. To, padajte, braćo, s tega zida, padajte. Samo vi padajte. Možda ti je utor. Pa kako onda neće? Ako su jutro sradila. Tebe svi znaju na streamu. A mislim. 30 da se može kvalificirati, znači 10 ih ispada. Dobar. E, sad će me zajebat ova ljubičasta 100%. Dobre. Ne, znao sam. Ma ne, bože, ne. Ne diraj me, molim. A, padam. Ne, a? Da. Hehe. Ova glupa kokoš. Dobre, dobre. Ne! Dobar. Dobar. Gazela, da. Kupio sam. Hvala po na subscribe-u, samo malo da, nisam si namjestio ovaj streamlab, samo malo da vidimo. Zekor, hvala po na subscribe-u, brate moj. Hvala ti puno. Naj, GG. Samo hoda penja, znam Belin. Samo mi je navika skočiti onda. Au, dobro, to... Fauna. To nije toliko loš, ajde. To je okej, okay, to je okej. Okay. Ajde, daj, please. Oh, shit. Ne drži me, kretenčino! Dobro, ovo, ne znam, ako padnem... Ali nije teško. Već vidim kako ću pase. Neki leptir mi leti oko glave. Ne gurajte se. Ej, ne. Dobar. Nemojte se gurat. Prijatelji. Dobre.
Daj da još petih treba pas. Mogu se kladiti da ću ja biti zadnji. Možda i prvi. Dobre, dobre, 9 od 12. Ajoj. Još jedan treba pas, ajde molim te. Dobre, dobro. Qualified, qualified, može, top. Ovog leptira ću polomit koji mi tu leti oko mene, 18. Tu će biti timske igre. Nisu još bile, sad će biti 100%. Znao sam, joj, ne, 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 ne. Sad sam plavi, 100%. Ajmo do krune. A moran, moran, moran. Dobar si. Moram se još ustelat, mislim to mi je, ono, prvi put da igram, praktički prvi put. Sad je gura odmah desno, bravo majstori. Bravo. A treba neko gura, znate, ne možete vidjeti svi na onaj drugi kraj. Guraj. Gubimo, gubimo. A ne, kužite. Joj. Niko nam ne pomaže gurat. Vidio, ja sam guran, doslovno sam guran loptu, ej. Ajde, marš! Ajde, nosi se, ej. Ne, ti trebaš ima, ne, pa... Pa da, nema, ne znam. Na PS, ako imaš PS Plus, onda ti igrica besplatna. Čabas će se vrnuti, nije te, da, nešto je rekao kao da hoće. Rekao je da hoće. Treba bi počet streamat, sutra bi već mogu upalit stream. Sutra bi mogu upalit stream. Ili će počet snimat videe, ne znam točno, ali rekao je da hoće. Evo, igala je počeo Fall Guys. Mislim streamat sad, sad je upalio stream da je počeo igrat. Mar easy, di si easy, pozdrav. Ne. Ako uzmeš PS Plus, mislim da će ti igrica ostati ili tako nešto. Hoće, mislim da hoće, mislim da treba bi. Rekao je da hoće. Jučer. Ali kako se kreteni guraju, ej. Ma daj ne seri. Šta toliki baksu sam. E sad kroz ova srednje vrata. To, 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 to. Tako je. Momci se igraju. Padajući, pa obavezno. Ne, pa možeš ti uzet PS Plus, imaš je free, a mislim da će ti ostat. Mislim da bi trebala ostat. Sada vidimo i čujemo dio, Sabelin.
Nešto, danas sam to baš brata pitao za to, ali mi je, mislim da mi je rekao da ostane. Da ostane ako kupiš PS. Ili ako imaš, ne znam. I onda da poslije ostane. Sad, stvarno... Ajde jedna kruna, mora biti jedna... Bio sam i tri put u finalu, ej, tri put. A ne, onda valjda ne može. Ja sam mislio da može. Dobre. Za sad se još i dobro držimo. 13 ih je palo. Aj, još 3. Ajde, dajte. Popadajte još 3. Još 2. Dajte, ćete pas. Dobro. Nema se para uzet. Znači, igrica je zir. Vjeruj mi. Isplati se uzet. A da, praktički je, ali opet 40 eura nije malo. A dobro, to je još i okej, okay, ajde. Prođem to, bit će onda timska igra i onda finale. Ako prođem. A koji sam baksus ću pas? 20-13 je. Ne dirajte me, molim vas, prijatelji. Di si Bruce? Joj, Bruce, uzmi igricu, daj, molim te. Tu sam skužio da treba biti na početku. Ali ću pas... Shit. Jedan je samo pao. A sudo sad na kraju će ih popada 100%. I ja s njima. Ne. Dobar. Nemoj me držat. Jao. Kakvi idioti. Vidim, ma gotovo, padam. Jao, 14 ih je popadalo, ej. Dobre. 14 ih je popadalo na kraju, ako ne i više. Jao, to je to, 10. E sad mi daj heksagon ili krunicu, e daj. Please. Kruna, molim te, kruna. I jao.
Ja, to još nije kraj. Šest. To još nisam igrao. Slučajno, to sam stvarno slučajno, ej. Ajmo, braćo, dajte. Neee, fuck. Ajmo, prijatelji, dajte. Ne, fuck. Ma padam. Ajde, dajte šum. Tako je, tako je, tako je, tako je. Dobro, evo nas u finalu. Mart, pozdrav. Marta, pozdrav. Idemo. Šest. Aj, kruna, kruna, please, ajde. M, petak, pozdrav. Ajde, ajde. Finale, finale. Please, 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 kruna, kruna. I jaš. Rep. Jao. Oj, bože, ne. Rep, joj, rep ne mogu, ej. Danas sam kod brata, uf, poludio sam. Pozdrav, pozdrav, Petre. To ima rep, oh shit. Gibaj, gibaj. Shit, au, nemoj me. A pun dugo sam ga imao. Drugi kraj, drugi kraj. Za njim, za njim. Ko je na kraju uzeo? Nemoj mene držat. Fuck, fuck. Bekaj, daj ne seri. Daj ne seri, ej. Ko je uzao rep na kraju? Mm.
tako je! Tako je! Idemo, kruna! Tako je, GG ljudi! Tako je! GG! Tako je! Tako je! Ha, to je to. Lukas, pozdrav. Nenad, Gosli, pozdrav. 20 like, opala, GG. Danas svima na streamu, hvala svima koji ste tu, ljudi. Dobro, dobro je. To je prva. Idemo. Za dvije krune nema niše, tako. 4000 ovih, mogu bi ovo uzeti, a? Ljudi, da uzmem ovo. Da uzmem taj skin. Ili da šparan. Daj, dotočan, di si, pozdrav, legendo. Ajmo. GG's. Ovo bi možda mogao biti video. Vidjet ćemo, vidjet ćemo. To je to. I još jako malo igricu igram, znači čekaj, kad sam je uzeo? U 9, 8:30. 8:30 sam uzeo igru. Znači, 3 sata igram. Sviđa mi se. A da se ja ranim, a? Sve ovisi da otočan, ja. Ajde, goste, uživaj. Sad na večer. Dobar si. Uživaj, brate. Sve ovisi, David, sve ovisi. Evo po još jednu krunu. Sada se vodi skate. Ha, mislim, ni da je 10:30, ali nema veze, mislim, bože moj. Au, padam. Znao sam. Shit. Aaaa, kako se retardirano umro je. I znao sam da se ne treba ni tamo gurat. I budeš top, ma da, mislim. Bože moj. Samo da vidim koliko ja streaman, mogu bi ja završit stream. Da vidimo. 32 lajka, hvala svima na lajkovima. A ja streaman. Ha? Ne.
Ma, čekaj. Sekundica. Znači, ja sam ti visok negdje... samo da im... Jedan sat stream, dobro. Visok sam ti... 170 i... oko 5. A težak sam nekih 65 kila. Ili oko 60 sam težak. Kažeš kako game, otočan, planirali smo sad opet početi streamati, igrat Valorant, ali ono, ne još. Je pao neki win, da. Pao je mate, sad spremotaj, rep mi je bio. I u zadnjim sekundama, zadnjih 5 sekundi uhvati rep i počnem bježat. I vino sam. It's awesome, it's not there, it's 23. Gdje je Basi? Basi će sutra. Sutra ćemo ja i on rokat. Vidi ga ovaj papagaj. Glupi papagaj! Mrš! Dobre. Do sad sam se lagano ušemio u tu igricu. Sviđa mi se. E, igrica je prebolesna, ljudi. Prebolesna. Da. Prebolesna igrica. Ako niste... Ono... Trebate probat, ili ono, trebate... Znači, ne... Znači, igrica je prebolesna. Klikaj da za nju, 20 eura ti je ona na Steamu. Još sam mislio čekat Fobus ili neki giveaway ako će neko dati, ali... Još smo, jučer bio Basi tu kod mene, smo radili live. A live je brutalno prošao, 60 i nešto lajkova smo imali. I uglavnom... šta je to? Ovo nisam još igrao. Šta je to? Ajde David, pozdrav, pomalo. Čekaj, šta mi trebamo raditi? A, zaraženi, aha. Čekaj, mi trebamo svi biti zaraženi. Ili kako? A ne, mi trebamo njih svih zaraziti. Vidi di je bio. Ah, fuck. Ne, ali da.
Fuck. Fuck. Niš, ajmo dalje, rokamo dalje. Si mogu ja nekako tu strelicu maknuti ili ta strelica bude uvijek tu? Aj, to su opet ona vrata, joj bože! Gurali. Ne. Dobre. Sad trebam gledat koja će se vrata otvorit, ova tu. Dobre. Može, kvalifikacija još jedna, to je to. Opet vrata. Sanjat ću ta vrata i sanjat ću ih. I jao, di su me odbacili. Sranja. Dobre. Kvalifije. Može. Sad će biti imska. Sad će biti imska igra, 100%. To je još okej, ajde, to je još okej. A sad. Samo je stavio neki dobar tim da nisam s nekim bolidima. Crveni, aj joj. Već vidim luz, 100%. Ništa, ne idemo gore.
Dajte, pobacite mi krugove dole, to. I jao bože. Ma ne mi to delat. I jao, gubimo. Pa daj bože, nemoj mi to radit, ej. Ali zašto sam uvijek crveni tim? Paz. Vidi, govno. A da, ja uvijek sam crveni tim, ej, uvijek popušin. I da je najbolji igrač, nema šanse da pobjedi s ovakvim bolidima. Daj krugove, please. Ja idem na ovo gore, idem vraća. Ajde marš. I crveni tim da se nosi.